Bol je slomio pa nije mogla da izdrži. Luna Đegani večera se našla u nezavidnoj situaciji kada je morala da bira između oca Gage Đegani i majke Anabela Atijasa nakon što je poslala oca u izolaciju, raspala se od tuge bola te povraćala dok je pomogao dečko Marko Miljković. Ono što sam rekla za Džokera, ja se stvarno tako osjećam. Vidim mamu kako plače, ne mogu da je priđem. On se nije smeo jer je tako hteo, već jer je imao bolest, govorila je Luna. Hajde, molim te da se malo prošetamo, moraš da razbistriš mozak, rekao je Marko Luni. Morala sam sve da izbacim iz sebe, zato se ne osjećam dobro, dodala je Luna. Ako, Luna, ako uvek, rekao je Marko Miljković.